Ipućemo ljudi, dobro došli še na klik danas, kao što ponaslovite. Gradit ćemo tajnu bazu pod zemljom. Da, znači tajna baza pod zemljom. Jedino što smo gradili je trenutačno samo ovo tu i onda smo Iki pomagali. Pa, eto gac, vi bacite like, subscribe, ne iđete na trolu, jer ovo sad radimo na trolu. Znači ja radim most. A? Zašto ja moram da radim most? Pa mislim, ne moraš raditi, to je tvoj prijedlog bio, ne moj. Ja ne izgledam most. Nećeš. Nema labela. Ja ti živaca nemam. Misliš da ja imam još manje živaca? Ja imam drink jedini poster gamer za Nelivom. Kamo li je ovo? Možda stavim tu ribe, sad gledaj ovo. Glowstone. Engles baram, nemam ni to, nemam ništa, brate, koliko sam nelutan. Dođi kuru, jedna, druga. Ju! Dropaj to odmah. Perijan mali. Ovo da nigde slučajno ne postavim. Kukujac puno kokoški sve. Daći mi toliko, ne treba mi toliko. E sad. Jo, nešto svrbi dupe. Najjača. Neki lijepi blok je na primjer ovaj, zašto to je odvojeno, ali okej. Na primjer taj, brate, da nije specifičan. Ti ne misliš poslati, ja ti zatvaram tiket, brate.
Eto ga. Zašto se ne miču? Ćemo treba dobro ostaviti. Eca man dva Dark Oak. Baš su me iznervirali. Znači ovako ćemo voda, ovako ćemo voda, voda ćemo ovako. Kako ti čitaš chat? Drugi monitor. Ćemo bazicu još proširit ćemo ovu bazu, neću ovako biti. Šta ti je to? To ti je tajna baza. Da mi ovim gejčinu ne mogu. Je poslalo, tek sad je poslao notifikacije ovaj. Mi treba nešto od toga ili imam bolju ideju. Opet meni je toliko jukeboxa. Aha, znam. Znači ovako. Vi smatrate što je bolje ovako ili ovako. Ovako ili ovako. Čekaj, budem ti ovako napravio. Sa jukeboxom. Mala je jako. Sad. Koliko je još? 148. Slušaj, ja danas objavljam na Discord server da se danas ide na kokain. Danas na
Danas na kokain ćem, slušaj, danas ćemo ići na kokain. To ćemo sve prodat, odmah čim nabavimo, prodamo, okej, imam ja ljude koji... Zvrcanih. Šta sam trebao? Trebao sam neke osnovne stvari, prvo. Voda i... Dobar dan. Hvala. Ja ne znaš niš pošto idem na Black Cartu. Nemaju ti oni Black Market, ja ti imam Black. Oni su još i oni su ispitivali mene da im kažem gdje je Black. Znači ispitivali, nismo niš ispitivali. Nisam aktiva došao u Black Cartel. Pucaju se, lijepo za njih, bro. Jeba ću ti mater, ak si mi psa virno. Njam, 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 njam. Sedi dole. To je, evo, mi smo bazu tajnu završili. Još nismo još. Sad znamo, znači sam Mata i ja znamo gdje je baza tajna, ali tako? Je li tako Mata? Naravno da je Mata tako. Slušaj sad ovo, meni treba kvarc od hitno. Gle, Mata, tebe neće primiti u Black Cartel, ali ja ću te primiti u bandu i...